Mali, porka mizerija, me poznaš. Moja kontesice, jedva. Jedva? Misliš da bi ja tebe bila prepoznala da nemaš podrezane uši, a? Cik. Ideš na svig, a? Da, ostriglo nas. A i tebe? Mene, na glupost. Nisi više kontesica. Oštja, što meni fali? I tebi neko, a? Ko to? I tebi, pojma nisam imala. Meni je umrla stara teta Valerija. Kontesa, se spominješ? Da, moje saučešće. Prekjučer, a što ćeš sirotica, je bila stara, tanta je, tantijani. A tvoj će sprovod biti poslije mojega, a? Ili sutra? Biće valjda sutra, je kasno danas, a? Moj sprovod će biti valjda tek onda kad umrem.